za sam kraj ove emisije. Tako da, najluđa igra koja se zove Točak nesreće. Gledam koliko je sati, da. Kao masne fote. Zavrtimo ovu flašu na koga stane. Zavrtimo točak. Tijana, ćeš ti da nam pomogiš malo ko točka. Krećemo Tamare. Tamara? Pa nije stala flaša na mene. Ne, ti zavrtiš flašu. Aha, ja zavrtim. Pa kome, gde stane flaše, ti toj osobi uradiš ono što kaže točak. Ajde. Tamara? Jo, izvini. Čekaj. Kuburi. Kuburi. Može. Aha, kuburi, ja nešto treba da uradim. Ne, pa da, kuburi, da zavedeš kuburu jednim svojim pogledom. To je završena priča, to ti je završeno. Aj, kako ti to sad, za ovo nije gluma, ovo je već sad ono, upgrade. Ja! O, pa vrat, pa! Ja se nadam da ne gleda ovo ko ne treba da gleda. Neviđeno zavodim. Meni se sigurno nešto sedi na mene, udari me. Ajde. Andrija! Ili ideš kod doktora. Andrija! Ajde još jedno. Ajde, pa ne, Djeki rekao, apsolutno možemo sve s njim da radimo bez problema. A Tamara, Andrija, Tamari? Prože. Ajde. Našminkaj me. Oh. Au. Da. Au. Au. Izvoli. Oboga majke, ovo će da potraje. Neće, što? A šta da uradim? Da će nos da mi ofarma. Da je našminkaš, kako bi čekao. Šta je zašto on čovjek, ne za čemu to služi. Ovo je Karmin. Nemoj to. Samo se opusti. Jak se budeš smjela, ništa. Kreni od senke. Bolje da završimo ovo što pre. Jo, nemoj, prešao si mi prekusan. Ja? Tamara, nekad je Andrija radio kao šminker, prema što je postao glumac. Zato je postao glumac. Nemoj, ne te eroš, molim. Vrlo je lijepo. Nije kritično mnogo. Vidi. Čekaj, nisam još završio. Preslatko. Ti nisi, tebi se sve da nije sviđao sedefasti ruž. A šta je ovo? Ne. Sjaj. Aj ti bolje stoje, realno. To je Figaro, to je Figaro za kosu da navijaš. Kako bre vi žene bre se lakirate se kao auto? Ovo je jako čoveče. A gde ovo da stavim? Gde hoćeš? Jel nije prešlo oko? Nije, nije. Sad će, ako nije do sad sad. Gde to stavim? Na oči. Samo da nuri. Samo da kraj emisije, tako da najgore si pregurala. Ti si najgore si. Jao, pa gde tebi to da pati? Jao, majko. Nežno, Andri, nežno. Nežno. Ti si je tako našmikao da treba da žmuri sad izgleda. Je ono kazi, ono šljoki se za kraj. Andrija, divno je ovo. Je ubiće smake. Nije, lepo je, pa šta ti je. Šta mi još ostalo? A gde šljoki se da stavim? Da upotpuniš senku. E, pa niste je otvorili. Pa novo. Pa izvini, molim. Sara, izvini. Baš izvini. A možeš sam da otvori. Možeš kao rumenilo. Nemoj, molim. Kraj je, pa odjava je posle ovoga. Vrlo brzo, deli vam poklone, odjava, spozori, čekaju. Pokloni su fantastični. Pa zašto da me unakazi u posljednjem trenutku? Pa dovoljno si bila lepa, stvarno si bila lepa. Hvala, kupor. Ja pogledaj šta radi. Tamara, ti si sada ulozi devojke koja nije imala sreće sa šminkerom od ovog trenutka. Znači dobijaš novu ulogu. Ono sad boga mi u nekom kao bojku će da igra. Ne može više. Ne, dosta. Znači, ovo je bilo savršeno, Andrija. Odlično. Ispalo je ja sam sebi. E, ja kuburi. Kubura. Ja kuburi. Brate, ajde. Ovo mi je zaista bilo... Zavrtao sam ovaj podru pevacku kuriku. Ja kuburi šta? Čekaj, bre. Kuburiš sa kuburom. Zagrli me, aj, to ćemo lako. Zagrli me! Dođi kubura. Pa ja tebe moram zagrli, pomeri se, moram zagrli kuburu. Znači ja ništa. O, Bože. Hoćemo se zagrli, možemo sad da me nauči kako se grli na filmu. Dobre. Zagrlimo kao drugari iz vojske ili kao emotivni partner. Ljubljenje je već drugačije, to moram da te, ovo je, čekaj. Ja sam malo istračio, ne znam to treba. I ja sam. Isto ne znam da li treba. Što sam se istračio? Pa ne, imamo neki problem u komunikaciji. Nešto nije u redu, možda mi je kuk iskočio. E, ajde, kubura još ti. Šta, još ja? Ajde, pa da... Ja da nekom nešto... Kubura našminka Tamaru. Kao dobar. Da vidim. Čekaj. Tamara. Deki, imao si sreće. Ajde, okreni to našmi. Mada je, Deki rekao sve, ali imao sreće. To se zove sreća u nesreći. Sreće, to je tačno. E, imamo. Za kraj kubura Tamari treba da opere zube. Pa dobro, Tamara, gledaj. Ti si spremna tu i za spavanje. Ja sam sve.
Samo da pokaže Kumura kako se pravilo peru zub. I to je ujedno i onda vam delim neke... Ja sam najgore prošla u ovoj igri. Mislim, ali sreće, Sara, u ovoj igri. Ovo tu ste me na kraju. Ne, ali zaista, tako da, ljudi, 15. decembra, teatar na Brdu, gde inače treba vidjeti sve predstave, pošto Andrija je jedan čovjek koji, mimo to što je kreativ, odličan glumac, sjajan organizator, ima njuh za dobre predstave i taj teatar na Brdu će da kida. Ima generalno njuh ima. Generalno imam njuh. I da, što mene nisi angažao da njušim nešto. Pa možeš, imam par stvari. Ne mene, njoj. Ajde, ajde. Pa zbog njuha. Ne, moram ja. Samo malo, prednji, samo prednji zub. A ne da ti vadi zub. Ne vadi zub, pere zub. Ali njoj su već čisti zubi, ne treba. Evo potpuno. Dobro, bravo, dobro, hvala, hvala, svaka čast. Hvala, hvala ti oprav svaki.